Biblioteka Bora Stanković, po rečima direktora ove ustanove Zorana Najdića, nove naslove nabavljala je uglavnom u sajmski popust kako bi imali izdanja u većem tiražu. S obzirom da sajma knjiga u Beogradu neće biti ni ove godine, moraće da se dovijaju na drugi način. Mi ćemo naravno praksu prošle godine ponoviti, tako da naši čitaoci mogu da očekuju dobre naslove. Imamo ogranke u Donjem Vranju, zatim u Rajskoj banji, u selu Rata, i sve to onako sad zbirno funkcioniše. Takođe obavezuje da primjerak novih knjiga takođe bude dostupan korisnicima i u tim ograncima. Jedno je što mi kao ustanova pratimo izdavače i autore, a drugo je što u međuvremenu da iđemo na pozitivnu kritiku, pre svega. Pa uvažimo i pozitivnu kritiku, s obzirom da ne priča se puno o književnosti, ali tu i tamo prosto se neka knjiga istakne i mi to jako uvažimo i gledamo da u što kraćem roku nabavimo i bude dostupna korisnicima. Eto, što se tiče takođe i zavičajnih autora, i tu imamo onako malo veću koncentraciju. Baš smo se potrudili da sve ono što u zadnje vreme izlazi od naših ljudi koji više ne žive u Vranju, a objavljuju i afirmišu se na nekim drugim prostorima, mi to pribavljamo tako da na zavičajnom odeljenju zaista bogatimo taj fond i da zavičajna baza podataka i izdanja je sve veći. Mesec oktobar je mesec knjige i biblioteka svake godine povodom toga ima određene akcije za svoje korisnike. Ako će biti ove godine, naravno uvažavamo tu tradiciju, a samo da podsjetim da mi par puta godišnje imamo popust na upis. Dakle, u pola cene za vreme trajanja Svetosavske nedelje u januar mesecu, znači druga polovina januara meseca, tokom dana kada obeležavamo godišnicu ustanove, ove godine 140. godine od osnivanja ustanove, i naravno tokom trajanja sajma knjiga, dakle više od dve nedelje u mesecu oktobru. Dakle, radi se o predzadnjoj i poslednjoj nedelji oktobra. Uprkos pandemiji koronavirusa, biblioteka Bora Stanković radila je sve vreme uz poštovanje propisanih epidemioloških mera. U skladu sa potrebama i uz podršku grada, ostvarena je nabavka novih naslova.